Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi vlog i jedan od posljednjih vlogova. Ovdje je moj brat Ask Studio. Došao je da vidi šta radim, a danas idemo u 3 fabrike. A pogledajte vi ovo. Idemo s ovim, mislim jedan će da ide s ovim zato što nema mesta, tako da bomba. Sad idemo ipak u ovaj, a poslije ćemo to da vozimo. Kao što sam rekao, idemo u 3 fabrike. Prva je za Air Force, druga je za Max Batch TN-a i treća je za Louis Vuitton. Naravno, ne možete tek tako da uđete, morate da znate ljude koji će da vas odvedu tamo jer to niko ne sme da vidi. A ja želim da iskoristim priliku da vama snimim da vi vidite kako sve to izgleda. Ovdje ima jako puno mesta za noge, a ovdje imate kontrole za vaše sedišta, a brat je digao sve 4 uvis. Ne znam koliko možete da vidite iz ovih kraćih snimaka, ali Putian je onako kao industrijska zona, nije onako high-tech grad kao Shenzhen, Guangzhou ili Chongqing koje smo posjetili. Baš ovdje je radnička klasa. I jako mi je žao što ne možete da osjetite koliko ova bandana smrdi preko videa, to je neverovatno. Ovdje ima 35 stepeni. Brat Kinez vozi kao da mu je posljednje malo pre upao u neku rupu, mislio sam da je otpao točak. Mogu samo da zamislim kako je Lambo prešao preko te rupe. Ako smo mi ovako prešli, onda je Lambo izgubio sva 4 točke. Htio sam da vam kažem nešto o ovim fabrikama pre nego što stignemo tamo. Ako ste gledali juče, obično su sakrivene od celog sveta i vozimo već 40 minuta negde u neku džunglu da bi zapravo došli do fabrike. Prva fabrika u koju idemo jeste gde se proizvode Air Force skečevi. Prva stvar, sakrivene su. Druga stvar, kupe original, raseku, naprave plan i prave po tome. Juče kad sam pitao vlasnika fabrike, rekao koja je šansa da oficijalne neke radnje u svetu kupuju patike odavde. On kaže dosta njih to radi, Nike u Kini nam uzima dosta stvari, jedno 50% i meša sa svojim stvarima i tako prodaje, što je realno i logično. Jedva čekam da vam pokažem kako izgleda Max Batch fabrika, jer realno svi volite TN-ove i zaluđeni ste za TN-ovima i čak ću moći da im dam neku sugestiju šta mogu da eventualno poprave na Max Batchu. Rekli su da šta god budem video mogu da im sugerišem i oni će to da poprave. Juče sam im već rekao da trebaju da odaju 45,5. Because it's a low ass car. I thought we were gonna scratch it, but no. How was the ride? So fun, bro. The guy's crazy. I ono što sam zaboravio da kažem, ovaj video je isključivo u edukativne svrhe. Naravno ima jedan sketch i lift pre nego što uđete u fabriku. Prvo što nalazimo jesu ova zatarabljena vrata. Prvo mesto gdje smo ušli jeste kancelarija i ovdje imate dosta semplova. Nisam siguran šta je ovo. Ovo je nešto kao Nokta, Bele Force, ovo je okvir, ovo je verovatno retail. Ovdje imamo duboke bele. Sad ćemo da imamo tamo kako se zapravo prave. Prvo nailazimo na ove ljude ovdje koji rade stitching, odnosno šiju ovaj konac i prave ove okvire. Ovdje ima brdo Air Force-ova, belih, crnih, dubokih, plitkih. Ovi ljudi ovdje navlače ovo na kalupe. Ovdje imaju kalupe za određene brojeve i onda stavljaju ovdje u ovu mašinu i to ide ovamo. Ovi ljudi stavljaju džonove. Odnosno, ona ovdje dodaje lepak, on stavlja liniju ovdje gdje bi trebao da se lepi džon i verovatno ide ovdje na zagrevanje kad ona zalepi lepak na džon i lepak ovdje. Džonovi idu gore, a patika ide dole. Ovdje imate bukvalno samo džonove za Air Force. Ne izgleda kao neka nauka. Ovdje se dodaje još jedan sloj lepka. Kada nastavimo malo dalje, mora da prođe ovdje kroz celu proizvodnju i ovdje sada ide u presu. Tu dobija svoj finalni oblik i posle ide kod ovih ljudi ovdje na pakovanje. Oni stavljaju ove etikete, stavljaju papire, stavljaju uloške i kasnije će tek da ih pakuju u kutije.
Ovo je pretpostavljam kutija za Noctu Drake, da pokazuje mi da se dobija keychain uz ovo, ali jako je dobra patika. Ljudi, pogledajte ovo, ovo je vrh vrhova, nema dalje od ovoga. Ovo je kutija za obične, ovo je isto za neki Air Force i ovo nisam siguran zašto, a ovo je za Supreme. Morate da vidite šta se nalazi na drugoj strani. Na drugoj strani nalazi se manji penzionerski kutak, ali pogledajte vi šta ovde ima Air Force-a. Ovo ovde sve treba da ide u proizvodnju. Ovde uvlače pertla, pogledajte vi šta ovde ima patif. Ovo sve treba da se proizvede. Sad, da li treba da se proizvede danas ili neki drugi dana, ne znam, ali ima baš dosta. Imaju čak i ovu Air Force torbu, ne znam čemu služi, verovatno se dobio uz neke patike, ali nisam baš siguran. Mislim da sam bio u pravu kada otvorite ovo ovde, ovde se nalaze bele duboke forsice. Ovde imate brdo kutija, ovde ima neke Adidas kutije, izgleda proizvode i Adidas. Ova fabrika nije toliko velika po kvadraturi, ali ima milijardu patika, tako da baš ovde naporno rade i evo sad možete da vidite ovde završnu obradu. Ovde imaju sve vrste etiketa, apsolutno sve što im je potrebno od početka pa do kraja procesa. Nalazi se ovde, ovo ne znam šta je, ali ima sve. Znači ulošci, džonovi, etikete, materijali, ove vrećice ovde, apsolutno ima sve. Uzeo sam neke gotove proizvode i stavio sam ih na sto. Ovo su vam duboke, plitke bele, ovo su ove Travis Scott Utopia, obične crne, duboke crne, ovo su neke rozikaste i ove su sa ovim velikim pertlama. Pošto je ovo prva od 3 fabrike, želim da na kraju videa u komentarima ocenite koja vam je fabrika najbolja. To bi bilo to što se tiče Air Force fabrike, nećemo se zadržavamo puno, idemo odmah dalje. Moja ocena za ovu fabriku je 9,5 od 10, a tih 0,5 je zbog klime, a sada idemo u Lamba. Prva stvar koju primećujem u ovom Lambu jeste da ima jako dobru klimu. Jako izgleda lepo unutra, ali nažalost osetite svaku moguću rupu, ovdje ih bar ima 100 komada. Koja rupa. Sljedeća fabrika koju idemo jeste Max Batch fabrika koja proizvodi najbolji TN i to je ono što 99% vas želi da vidi, jer je TN apsolutno najzastupljenija patika na Balkanu. Tako da idemo sada da vidimo kako izgleda njihova fabrika. Evo jedan brzi tutorial kako da prepoznate seljaka koji se nikada nije vozio ovako skupom automobilu. Obično će da traži ovde dugme da otvori prozor, ali ovde se ipak nalazi ovde. Ako mi bude ponudio da uzmem neke TN-ove, neću vam reći šta sam uzeo, nego ću mu reći da sve zapakuje i da mi pošalje i onda ću da napravim video da vam snimim šta sam sve uzeo. Ako želite moje mišljenje za Debra, preko čega on tera ovog Lamba, brate, ovo nije normalno. Ako hoćete moju ocenu za auto, iskreno neka lagana petica, ništa specijalno. I plus oni nemaju puteve za ovo ovde, znači ovo je suludo uopšte voziti ovde jer toliko ima rupa, toliko ima ležećih policajaca i to nisu ono klasični ležeći policajci, nego ono pravili su ih sami, bukvalno od betona i razvališ ceo auto dok pređeš preko njega. Ajde daću mu sedmicu da ne grešim dušu, možda je samo zbog ovih puteva koji su baš katastrofalni. Ovaj lift je mnogo bolji od onog gde smo bili malo pre. Iskreno, na prvi pogled ova fabrika mi izgleda mnogo bolje nego ona prethodna, a i radi klima što je jako dobra stvar. Ovde se takođe pravi mnogo više modela, vidio sam da pravi i McQueen i MLB, a i još neke patike, tako da ćemo da vidimo šta sve ima. Prva stvar na koju sam naleteo jesu ove McQueen, koje su sada trenutno u proizvodnji i ove Nike 90-ice, a kada se okrenem ovde ima dosta patika, imamo Nike Sakai,
koje brutalno izgledaju. Ali pogledajte i kako ova patika izgleda. Wow. Imamo ove Jamajka, ili kako se već zovu, nisam baš siguran. Brutalne. I ova boja također brutalna. Čini mi se da je Triple Black već popravio ovaj znak pozadi, tako da ne moram ništa da im sugerišem. Šta je sve popravljeno kod Max Batcha u odnosu na prethodne batcheve? Ovaj balončić je oblika kog treba da bude, ovaj znak pozadi je dobar i etiketa kaže Made in Indoneziji, materijali su perfektni. Ova boja mi je isto jako cool, tako da pišite šta mislite, a da vidimo šta se sada ovdje radi. Ovdje uvlače pertle za McQueen patike, evo pogledajte kako izgleda. Ovdje imamo brdo MLB kutija, imamo brdo Nike kutija, ovdje imamo Nike kutije, ovdje imamo neke Jordan četvorke, šta je ovo, Reimagined. Ovo je kvalitetan batch, ovo pod rukom ostim da je kvalitetan batch. Ove plave. Ovdje se pakuju sve kutije sa patikama i to se šalje dalje prodavcima koje je poručio. Evo ovdje su patike, ovo su McQueen. Znači ovo je sve sada iz proizvodnje, ima i nekih Jordan modela, tako da ovi ljudi baš naporno rade. Nisam siguran da li danas rade proizvodnju TN-a, ali idem na drugu stranu fabrike da vidim šta oni prave tamo sa druge strane. Ovaj bata uzima ove male Nike TN delove za zadnji deo patike i ušiva ih ovdje i pravi ove zadnje delove. Iskreno, ovo je jako dobro urađeno. Ovaj deo fabrike ovdje radi samo ušivanje i spajanje. Evo ovdje imamo jedan TN u izradi. Iskreno, jako precizno ovo radi i baš dobro izgleda. Ovaj dečko ovdje radi ove MLB patike, ali te patike uopšte nisu popularne kod nas, tako da to nama nije interesantno. Ako je ona prethodna fabrika bila 9,5, ova je 10 jer je 3 puta zanimljivija od one prethodne. Uzeo sam ova 3 modela da vam pokažem pod svetlom kako izgledaju, da možete baš dobro da vidite. Znači balončić je kako treba, znak je kako treba i sve je na svom mestu. Ova boja mi je jako dobro urađena, materijali odlični, balončić odličan i znak pozadi odličan. I naravno Triple Black, standardna stvar. Nema tu mnogo da se priča, apsolutno sve je isto. Ja ću tražiti da mi pošalje 4 para, ali vam neću reći koja, tako da će to biti iznenađenje za video. Vidio. Ovo nisam ni vidio. Palmic. Ručan. Prvo sam ovdje našao još jedan hidden gem, a to su ove tajgerice. Pogledajte kako ovo dobro izgleda. Nemamo puno vremena, idemo u sljedeću fabriku i čujemo se malo kasnije. I konačno smo stigli u posljednju fabriku. Ono što nisam znao jeste da je ovo ona fabrika od juče, ali danas proizvode Louis Vuitton, tako da idemo da vidimo šta prave. Ako znate, Foshan verzija važi za jednu od boljih, a ovaj gazda kaže da je njegova verzija čak bolja od Foshana. Pa idemo da vidimo. Prvi deo na koji sam naišao završavaju ove Asics patike i ovo je jedna od najboljih verzija, zove se ZC. Iskreno izgledaju jako dobro. Ove sve kutije ste mogli da vidite u jučerašnjem vlogu, a da vidimo sad šta prave ovamo od Louis Vuittona. Ovdje ima dosta materijala za Louis Vuitton, skates. Iskreno, materijal je jako dobar i dizajn je jako dobro urađen. Ovdje se šije jezik za LV patike i možete da vidite ovdje kako izgleda. Ona ovdje sve precizno radi, ima ovdje neki hologram koji se baca i onda vidi gdje treba da ušiva ovo. Jako cool. Ovaj ovdje ušiva delove za stranu patike. Evo vidite kako to izgleda. Kad nastavimo malo dalje, ovdje se i dalje radi New Balance produkcija. To je vjerojatno ono što nisu završili juče. Ovi ovdje završavaju Off-White i šta još nije bilo završeno juče. Tako da mislim da ovdje samo prave neke određene delove za Louis Vuitton i onda šalju u drugu fabriku gdje se stavlja John i gdje se radi završna obrada, gdje se stavljaju pertle i gdje se pakuju kutije. Ovdje možete da vidite jezik za New Balance 992. Izgleda jako dobro. A čini mi se da sam uspeo da nađem jedan par ovdje, da vidite kako izgleda. Jako dobro, moram da mu tražim jedan par. Kaže, ako dođete za par dana moćete da vidite punu liniju kvalitetnih patika, jer sad kao ima 2-3 modela.
ali iskreno ovo je poslednji dan ovde i ovo je poslednji vlog koji radim u Kini, tako da neću moći. Ovde na stolu ima dosta ove nokte, meni se realno ne sviđa, ali ko voli ovo, njemu će ovo biti super. To bi bilo to što se tiče ove fabrike, želim da mi u komentarima ocenite koja od ove 3 fabrike vam je bila najbolja. Mi idemo sada do grada, rekao je da ima neko iznenađenje za nas, ja mislim da je u pitanju neki vatromet, taman ću to iskoristiti da napravim odjavu za ovaj klip. I da, ako ste se nekada pitali zašto ove patike imaju tako jak miris kada dođu kod vas, jeste zato što čim oni naprave ovde u fabrici, odmah šalju prodavcima, prodavci šalju vama, ne stigne ni da se izluftira. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala svima koji ste ispratili sve vlogove, koji ste gledali sve prethodne vlogove, koji ste se subscribe-ovali, koji ste lajkovali. Doveli su nas sad ovde da nam puste neki vatromet, poneli su 5 tona vatrometa da nam se zahvale što smo bili. Ja želim da se zahvalim svima vama i ako vam se sviđa ovaj serijal, napišite u komentaru da bi mogli uskoro da ga rekreiramo. Uživajte u vatrometu. Okay. Woo! To bi bilo to, hvala svima koji su gledali, zaboravite da lajkujete i da se subscribe-ujete ako vam se svideo ceo ovaj